Ja sam rukovodilac Narodnog orkestra Blaševića Pančevo. Želim da se zahvalim orkestru i svim članovima i učesnicima Loli, Abraševiću Pančevo, Abraševiću Valjevo i drago mi je da se u ovolikom broju odazvao narod i nadam se da će se skupiti sva sredstva za bolesnog dečaka. Ja sam Marija Arsić, igrač Akademsko-kulturno-umjetničkog društva Ivo Lola Ribar iz Beograda. Utisci su stvarno divni i dugo smo iščekivali ovaj moment još sa zajedničke turneje na Siciliji i iskreno se nadam da će se sav novac prikupiti za dečaka. Ja sam Nemanja Lukić, dolazim iz kulturno-umetničkog društva Brašević iz Valjeva. Ovo je jedna sjajna prilika, upravo ovaj koncert od nas za vas. Mi smo bili ovo leto na turneji na Siciliji zajedno tri ansambla. Lola iz Beograda, vaša Brašević iz Pančeva i mi iz Valjeva. I zaista jedna sjajna prilika i ovde da se družimo kao što smo se družili tamo, ostvarili lepu saradnju, kontakte i mislim da pored sjajnog druženja da je ovo sjajna prilika da pomognemo jednom malom dečaku za Vukanovo lečenje i da pošaljemo svi jednu poruku 17.10 na 30.30. Mislim da će mu značiti. Želim da se zahvalim svim dobrim ljudima što su došli da podrže akciju, odnosno da podrže našeg Vukana koji ima mutaciju retku i za koga se sakuplja novac. Želim da se zahvalim svim kudovima koji su učestvovali, bilo je mnogo lepo. I svim ljudima koji nisu uspeli da dođu ovde, želim da poručim da ukoliko su u mogućnosti pošalju poruku 1710 na 3030 i sve može da se prati na sajtu Budi human i to je to, vidimo se u nekoj narednoj akciji. Ja sam Nina Pavlović, igrač prvog ansambla kulturno-umetničkog društva Abrašević. Danas smo organizovali nastup od nas za nas i veoma mi je drago što se prijateljstvo sa Sicilije održalo i dalje, što su tri velika kuda, Abrašević iz Pančeva, Abrašević iz Valjeva i Ivo Lola Ribar iz Beograda, uspeli da organizuje ovakav nastup i drago mi je što je bio ovoliki odziv ljudi za humanitarnu akciju koju smo organizovali i koja je zapravo bila svrha ovog nastupa. Večeras ste mogli da vidite na jednoj javnoj probi tri ansambla koja su se upoznala, iako se do duše znaju u stvari od ranije, ali ajde da kažemo da su se nekako možda više zbližila na ovoj turneji koju smo imali letos na Siciliji. I nekako tamo su se oni još dogovorili da će naravno nastaviti svoje druženje i da ćemo praviti ovakve vrste javnih proba i u Pančevu, i u Valjevu, i u Beogradu. Večera su pokazali ne samo da su puni ljubavi, nego naravno da su folkloraši uvek spremni za humane akcije. I ja se pre svega njima večeras zahvaljujem. Naravno da su bili sjajni, naravno su pokazali pre svega svoju ljubav, ne samo jedni prema drugima, nego prema onome što rade.